U ponedeljak u popodnevnim satima velika količina kiše pala je u Obrenovcu. Problema je bilo u gotovo svim delovima opštine. Korito Baričke reke bilo je puno. Voda se slivala sa brda i u nižim delovima ove mesne zajednice se zadržavala. Slično je bilo i u Mislođinu. Pojedina dvorišta za sat vremena bila su prepuna vode. U utorak ujutru u pojedina domaćinstva u Kovančinoj ulici nije moglo da se uđe. Borinka Mandić gotovo celo pre podne čistila je blato ispred svoje kuće. Počela sam da čistim pomalo blato da bi mogla da uđem u kuću, a sad vidit ću dalje šta ću. Rekli su da će nekoga poslati da ispumpaju vodu pa da se to suše, ali i prostorije što pomoćne, ništa se to nije osušilo ni od prošli put, a evo i sada sve je puno blata, sve je puno vode. Voda je, kako tvrde meštani, došla sa Mislođinskog brda. Udarila je voda i probila kod komšija više mene i skroz me je poplavila celu baštu, celo dvorište, kuću, baktiči. Faktički nisam mogla ući na prvu stepenicu u kuću. Ista je poplava kao kad je Barička reka prošli put plivala i ja sam isto plivala, evo sad je isto to. Do ovakvih situacija proteklih godina nije dolazilo tako često. Ja sam ovde od 99. godine, kako mi je otac umro, a ja ne znam da li je bilo dve poplave. Tri. O uvrt glave, ovo je sada, evo, nenormalno. Za dva meseca dve poplave. Sad je već prešlo, jel je šanac pun, pun je blata i jako je mala površina protoka vode, ćuprija koja je nameštena, ona je već puna skoro, tako da nema kud voda da prolazi. Ivan Antić uspeo je da izbaci vodu iz svog dvorišta. Voda je prelivala čak i kod komši i ovamo preko puta stavljali smo ogradu da ne ode kod čoveka u kuću da uđe dole. Juče koliko je vode bilo u dvorištu? Pa preko 40 santina vode je bilo u dvorištu. Pa vidite samo kad pogledate nivo od komšinice, od ograde ili puta kod mene u dvorište, nivo kad je to prelivalo kod komšije, pa izmerite da pogledate, samo možda se vidi koliko je tu bilo vode. Pošto sam ja prikačen na kanalizaciju ovde. Otvorio sam septičku jamu, pošto to ide prvo u septičku jamu, pa iz septičke jame ide i u vodu, ispumpali smo u kanalizaciju, ta je voda tešla. Ovi ljudi se nadaju da će im neko od nadležnih pomoći da reše problem. Naredna kiša, ako bude još više, pošto juče skoro koliko sat i po padala, a šta misle da pada 24 sata kiša, kako ćemo tad biti? I šta će tad biti? Znači, to je sve zapušeno ovde, kanali su zapušeni, to treba se pogleda preko mesne zajednice da se vidi, da se otpuše kanali, da svako dovede svoj posjed u red, u reda dovede svak svoj posjed. I ne bi bilo ovih toliko problema. I da komšiluk malo više obrati pažnju na komšiju, što se kaže, a ne koga šiša, pustit ću septičku jamu, ovo, ono, Janka, Marka, to nije to rešenje, to uopšte da se to radi tako. Slika iz Kovančine ulice gotovo je identična onoj iz drugih delova opštine. Protiv prirode ne može niko, to je jasno, ali definitivno i ljudi mogu sami da spreče brojne probleme.